cijenio partnera. Sunčano i toplo vrijeme zmamilo je Goričane na ulice, a ponuda na tržnici nikad bolja. Šta sa moje prokolice, šta je prokolice? Koje? Ovo tu. Prokolice. Odakle su ovi? Iz Babča. Babča? Da. Domaće? Da, da. To vi proizvodite u plastenici? Oni veliki plastenici su vam moji tamo na zaobilaznici. Aha. A recimo, vi ste, znači, ja vam već krenula sezona, jel? Meni nije ni stala. Htjelom zimu, a? Pa da, što nemam, to kupim i dobro. Nisi, ti si njeg za plac. Okay. Nakon što smo prošetali tržnicom, osjetili smo glad. Vrijeme je bilo da posjetimo legendu Goričke tržnice. Dobar dan, ja sam Zvonimir Šimić i gledate Petak na Gorici. Ispred Zvonetove pekare česte su gužve, a priča o njegovim gurecima proširila se izvan Velike Gorice. Ovako to izgleda skoro svaki dan. Vi često dođete na burek kod Zvoneta? Gur, pa svaki drugi dan. Evo, 10 komada odmah zimlju. Daj 7 sirovih i 2 od mesa. I ostalo kurčeke, za ostalo kurčeke. Kurčeke one male, kiflice, kiflike. A bolje Zvone ili McDonald's? Pa nije ništa. Zvone najbolji, da. Da, Zvone najbolji, da. To, nema do Zvoneta. Ja sam tu jako rijetko, ali znam da je najbolji. Kad čovjek dođe na tržnicu, mora do Zvoneta, burek, peciva, sve je najbolje ovdje. Yes. That's the best, a ne mogu ništa drugo reći. To je sve što mogu reći. Zamolili smo Zvoneta da nam otkrije tajnu recepture zbog koje je njegov burek nadaleko poznat. Nema nikakve tajne. Znači... Pero, šta je tajna? Ljubav. Ljubav, da. Ljubav. Nema nikakve tajne, da. Treba samo raditi i to je to. Eto. Koliko dnevno ispečete burek? 250 komada otprilike. Sve zavisi sad. Danas je petak pa će biti malo više normalno, tako da. Zato vam nema druge nego petak u Goricu po kurčeke i bureke.